Da pravimo mikrofon, radi, dobro je. Drago mi je što vas ima ovoliko. Poštovana publiko, dragi posetioci, ljubitelji narodne muzike, dobroveče i dobrodošli na koncert Kulturno-umetničkog društva Abrašević, koji smo posvetili Šumadiji, njenoj pesmi, igri i nošnji. Ovo je od početka godine drugi tematski koncert narodne pesme i igre. Podsjetit ću vas da smo krajem februara ove godine priredili svojevrsni praznik Sevdaha na istoimenom koncertu, a večeras ćemo, nadamo se, za vas ponovo prirediti uživanje uz šumadijsko poselo. Šumadija je ono po čemu nas prepoznaje svet. Šumadijska pesma, kolo i nošnja su u tradicionalnom smislu naš kulturni pasoš. Možemo s pravom reći da nema mesta na kugli zemaljskoj na kojoj se nije pevalo u Šumadiji i igralo bar neko od nebrojenih kola karakterističnih za ovaj kraj. A na samom početku večerašnjeg programa čuli ste kruševačku petolu koju je uz pratnju orkestra na violini odsvirao Đorđe Kostić. Molimo vas da ga još jednom pozdravimo aplauzom. Dozvolite da u Šumadiji kažemo da je ona deo Srbije u kome su pesma, pevanje i igra uvek bili jedno. Neko je rekao da je Šumadija jedan nevidljivi pesnički kontinent koji deluje i opstaje mimo svih drugih tradicionalnih škola, a opet je u svojevrsnom dosluhu sa svakom od njih. Da je to zaista tako, pokazat će naši večerašnji izvođači. Na početku bit će to obnovljena folklorna grupa sastavljena od veteranki, bivših članica Kulturno-umetničkog društva Abrašević, ali i od onih koje narodnu igru nose u svojim srcima. Poštovana publiko, igre iz Gruže. Uživajte! Thank you.
Uopšte im ne pristaje ovo kako sam ih najavio, veteranke, evo neću više nikad tako da ih najavim, majke mi. Mnogi kompozitori narodni i savremeni kao i pesnici opevali su i dalje pevaju o lepotama Šumadije, Moravi i njenim vodoplavnim poljima, vodenicama, večerima i vrbacima. A dobro jutro Šumadijo poželeće svojim izvođenjem istoimene pesme Anđela Zdravković i molim vas da je pozdravimo. Thank you.
E, dobro. Dakle, malo igre, malo pesma. Vraćamo se ponovo igri, i to Šumadijskoj, naravno. Posle onih malo starijih igrača, sada će se predstaviti najmlađa postava folklorne grupe Kulturno-umetničkog društva Abrašević igrom pod nazivom Kragujevački drum. I zato ne štedite dlanove. Dakle, ne moramo da brinemo za budućnost Kulturno-umetničkog društva Abrašević. Nastavljamo dalje. Red je da ponovo zapevamo. Pesmu Oj livado rosna trava otpevaće Nada Radovanović, a odmah posle nje će pred vas i zajedno sa Nadom izaći i ostale članice ženske pevačke grupe Doma kulture, koje će otpevati pesmu Tekla reka Lepenica. Da čujemo prvo Nadu Radovanović. Thank you.
Pre nego što čujemo našeg sledećeg izvođača, reći ću nekoliko reči o šumadijskoj pesmi, onako kako je opisana u muzikološkoj literaturi. Dakle, melodija šumadijskih pesama je skladna i potpuno u funkciji teksta. Tekstovi su nadahnuti i imaju veliku literarnu i umetničku vrednost, u što će nas uveriti Milan Jovanović, koji će nam otpevati pesmu Vetar duva, šljive opadaju. Odmah posle Milana vraćamo se kolu i igrama iz Brankovine u izvođenju prve postave igrača Kulturno-umetničkog društva Abrašević. Zavarao.
Čuli smo ih malopre, ali će one ponovo izaći pred vas i otpevati pesmu Obraše se vinogradi. Red je da ih predstavim. Dakle, ženska pevačka grupa Doma kulture nastupa u sledećem sastavu večeras: Snežana Ivanović, Marija Simić, Milena Kostić, Anđela Zdravković, Nada Radovanović, Svetlana Simić, Andrijana Mladenović, Biserka Milosavljević i Teodora Stanović. Ajde, jedan aplauz. Može. Hvala. Posle ženske pevačke grupe uživaćemo u igrama iz Rađevine u izvođenju prvog ansambla Kulturno-umetničkog društva Abrašević. Uživajte. Thank you.
Boga mi treba ovo izdržati. Pre nego što nastavimo sa programom, dozvolite da predstavim i orkestar koji prati večerašnje učesnike. Zato se spremite da čujete ko su ovi momci iza mene ovde. Krenut ću sa leve strane, dakle sa vaše leve strane, bubnjevi Jovan Ilić. Zatim gitara Dušan Lazić. Cijela večer se pitam zašto ovaj klavijaturista jedini ima plavu košulju. Boban Dikić. Zatim na violini je svirao i svira i dalje Đorđe Kostić. I tu je trio harmonikaša. Dakle, Dragan Grujić, Zdravko Vulić i naravno Boban Kostić. Mene majka neguje i gleda. Poznata je narodna pesma. Tebe promašiš. Jao, i Fulaša sam zaboravio, ma da li je moguće? Predstavim se. Nemanja Lazović, majstro na Fule. Mene majka neguje i gleda. Poznata je narodna pesma koju većina vas verovatno prepoznaje. Verujem da ćete uživati u ovoj pesmi koju će otpevati Milena Kostić. A posle pesme idemo na zvečanka kolo koje će na harmonici odsvirati Strahinja Ugljanović iz Kuršumlije. Thank you.
Stavite na moj znak. Samo na moj znak. Samo na moj znak. Dakle, čuli smo Milenu Kostić i majstra na harmonici, Strahinju Ognjanovića, a sada u nastavku programa ponovo ćemo zaigrati. Splet igara iz Šumadije izvešće najiskusnija postava Kulturno-medičkog društva Avrašević, a nakon najiskusnijih, da ne kažem veterana, zapevaćemo zajedno sa još jednim čovekom koji je dugo u Kulturno-umetničkom društvu Brašević, to je Dragan Cekić. On će otpevati pesmu Zora Rudi, a pesma se čuje. Dakle, prvo gledamo najiskusnije igrače, a onda nam peva Dragan Cekić. Thank you.
Obišao sam prela i sokake i ljubio cure svakojake. Sa njima sam provodio noći i čekao kad će zora doći. Sa njima sam provodio noći i čekao kad će zora doći. Zora rudi, a pesma se čuje, čobanice za stadima žure. Livade se umivaju rosom, kosači se nadmeću pod kosom. Zora rudi, a pesma se čuje, čobanice za stadima žure. Livade se umivaju rosom, kosači se nadmeću od kosom. Jedan aplauz za ovaj divan orkestar na nas. Krčmama rujno vino pio, krčmarice mlade sam ljubio. Borila se pesma cele noći, čekajući kad će zora doći. Borila se pesma cele noći, čekajući kad će zora doći. Zora rudi, a pesma se čuje,
Čobanice za stadima žure, livade se umiraju rosom, kosači se nadmeću od kosom. Zora rudi, a pesma se čuje, čobanice za stadima žure, livade se umivaju rosom, kosači se nadmeću od kosom. Gazio sam potok i pličake, preskakao plotove trnjake, na Moravi ispraćao noći, čekajući kad će zora doći. Na Moravi ispraćao noći, čekajući kad će zora doći. Zora rudi, a pesma se čuje, čobanice za stadima žure, livade se umivaju rosom, kosači se nadmeću pod kosom. Zora rudi, a pesma se čuje, čobanice za stadima žure, livade se umivaju rosom, kosači se nadmeću pod kosom. Hvala. E, dobro, nastavljamo dalje. Sve do perioda između dva svetska rata, osnovni instrumenti u narodnim orkestrima bili su truba, doboš, gajde, tapan, tambura, zurle i razne vrste svirala, ali 20. Godina prošlog veka u gotovo sve krajeve prodiru harmonika, violina i frula, te polako preuzimaju vodeću ulogu. Ono što su recimo gajde za Škotsku, balalajka za Rusiju ili buzuki za Grčku, to je frula za Šumadiju. Upravo zbog toga u večerašnji program ušlo je i frulaško kolo koje će odsvirati Nemanja Lazović. Molim jedan veliki aplauz za njega. Thank you.
E, dobro. I tako raspevano, razigrano, veselo, kao što i priliči šumadinskom kraju i bogatstvu folklorne tradicije, stigo smo do samog kraja večerašnjeg koncerta. Od vas ćemo se oprostiti uz igre iz Mačve u izvođenju prve postave kulturno-umetničkog društva Abrašević. I kao što je običaj, posle zvaničnog programa, pozivamo vas da zaigrate na sceni zajedno sa našim izvođačima. Laku noć i svako dobro i do skorog viđenja.
vam ide. Pojačaj malo kod nosa. Razno sam. Malo sam. Idemo. Dobre, dobro, ajde. Je, dok je. Je, dva, tri, idemo.